Luda noć sa 10 godina mlađim muškarcem, ali doduše samo u pesmi. Pretila je, lomila i gazila. A šta nam to sada poručuje Milena Ćeranić? Ko kaže da samo svetske zvezde i hrvatske vole mlađe muškarce? Milena Ćeranić ludu noć doživjela je sa 10 godina mlađim Danijelom Mitrovićem, ali samo u pesmi. Teta Milena se super snašla, jer baš dok je radila ove kadre ovde koje ste vidite je bila prava Rijana i čak i bolje od Rijane. Ja sam stvarno prijatno iznenađena. On je... Pušta mene da govorim, valjda zato što sam starija, pa relativno dosta od njega. Pa koliko? 2 godine. Nije. Starija sam otprilike nekih 10 godina od njega. Kada se spoje mladalačka energija i iskustvo lepe pevačice, onda je zagarantovan dobar spot i hit u rukavu. Mladalačka je pesma, onako teenage prava pesma koja... Mada mogu se pronaći i ovako stariji kao što sam ja. Mladom Danijelu i tekako je prijao rad sa Milenom. Na setu se osetila pozitivna energija, šale nije izostalo, ali ni saveta od strane iskusnije Milene. Da slušam sebe, ono što želim, i da budem iskren. Tačno, i da uvek ima svoj stav. Samo koliko treba. Ja samo mogu da ga pohvalim da je jako vredan i dobar i vaspitan momak, ispred koga nadam se stoji lepa i svetla budućnost. Ritam pesme čitavu ekipu podigao je na noge, a to je dokaz da je pravi letnji hit na pomolu. Po telo svakako dobro, to je uvek poludi kad čuje dobar ritam i dobre tonove i dobru melodiju u pesmi, tako da nadam se da će svačije telo da poludi uz našu pesmu. Iako ne voli da govori o privatnom životu i situacijama iz 4 zida, nas je zanimalo na koje taktove poludi telo Milene Ćeranić. Moje telo, moja privatna stvar. Dakle, lude noći nas očekuju uz ovu duetsku pesmu, a premijeru spota za istu uskoro ćete videti premijerno u premijeri.